A, sad ja sve nema stavi. Priča malo. Sad idem na odmor. Kakav odmor? Nemoj Drina da zezaš. Nema ništa odmora da traje obnova. Nema odmora da traje obnova. Dobra moja Drina. Aj vam da te snimim. Gdje vam pogledaj u kameru. Ma ne mogu moj teškom. Dobra moja Drina. Ništa neće, sve će biti 105 i opet ćeš ti živjeti. Imala sam 7.000, kako mi je zrnčali, znaš kako sam odvoji. Ja, sad imaš 6.000, pa moraš jest, poprav zube. Naprav zube, doblaš zube. Pa ne možeš nešto desiti šta ti ispojio mjese moje. Kako će? Dobra celetina. Kako ćeš pojesti? Kad ti, čala sam tebi svoje. I Janino je svoje popojio. Čekaj da sklonim bolan, bure. Bure. Čist pogledaj, Bure. kad ne valja nisu. Bure. Ne znam, ako hoće da preradi neće želudati. Dobra moja Drina.